Ukoliko želite da gledate streamove i momente poput ovih... Kakav stalker čuje? To mi čerka, brat. Dođite na YouTube kanal Tešić Live i uživajte u ovim prezabavnim trenucima sa ostalim igračinama. Gde ste bre igračini, dobrodošli u novi video. Napokon nova epizoda vašeg omiljenog serijala Jedno pitanje, jedan odgovor, ali sa malim twistom. Danas sam tu sa mojim prijateljem Denom, koga verovatno znate sa streamova. On će biti moj asistent. Ovako ćemo raditi. Jednu osobu ja kažem koga prebacujemo, jednu osobu on kaže koga prebacujemo i da nam postavi pitanje i Deno će glumi asistenta koji zapravo pušta osobu da kaže I sad ćete vidjeti o čemu se radi. Lajkujte ovaj klip ako niste i uživajte i da imamo kakva pitanja ste imali za ovu epizodu da me pitate. Ok, ja biram prvi. Ajmo ovog Mrfenzi. Dobar dan Mrfenzi, kako imaš pitanje za Tešića danas? Da li je ikada snimao kao mali za YouTube? Da li ikad pokušavao? Deno asistentu, hvala. Da li sam ikad pokušavao? Jesam, 2015. Nisam baš bio previše mali, ali imao sam 17 godina, brate, i snimao sam na engleskom i pokušao sam da budem youtuber na taj fazon, ali kao što možeš pretpostaviti, nije išlo. Tako i ja. Aj, šta, tako i ti, ti sto radio, a? Da, dan danas pokušao. Brat tvoj, na engleskom ili na našem? Na engleskom. E, srećno, brate, što da ne, ako ja nisam uspeo, želim ti da ti uspeš. E, hvala ti, brate, aj minus. Okej, asistent Deno, sada vi birate od ovih ovde finih ljudi, koga prebacujemo? Ajde, može ovog Mark 2. Mark 2, stani ga nađem. Mark 2, evo ga, okej. Dobar dan, Mark 2, kako imaš pitanje dara za Tešća? Poštovanje, ja sam mislio da pitam šta misliš o CSGO dvojici. Misliš CS2, to nije Counter Strike Global Offensive, nego Counter Strike Source 2. Da, jes mislio na to. I must be fun at parties. Brate, šta mislim, ono sa znači nisam puno upratio, ali ono sa smokeovima gde onako ako baciš smoke i pucaš kroz njega, smoke će se širi, ili ako baciš bombu smoke će nestane i onda možeš nekoga ono da radiš pleve, da ubijaš nekoga sa druge strane, prezabavno izgleda. I ja sam Valorant igrač jer ne volim CS Go zbog cheatera i svega, ali mislim da ću definitivno CS2 da probam čim izađe, brate. Šta ti misliš o CS2? Pa, meni se sviđa to sa smokeovima, brate moj, nemam pojma. E, okej, drago mi je, hvala na pitanju, živ mi bio. Doviđenja, brate. Doviđenja. Okej, sljedeće koga ću prebacim ja, znači biram, ajmo ovu Anu, ima u opisu, stoji joj igračina Ana, legenda. Dobar dan, Ana, kako imaš pitanje za Tešće danas? Pa želim da ga pitam da li je popravio zub. Pa, znaš kako, Ana, ne mogu da popravim nešto što nemam. Da, na kraju sam morao da izvadim zub, zato što kad sam zagrizao neku piletinu, zub mi je naprsao, onda sam otišao kod zubara, zubar mi je izvadio tu stranu zuba unutrašnju koja je pukla, probao je da vidi da li može nekako se doda plomba vamo tamo, je rekao ovo je za čekić, ne za čekić, za klješta. Kaže ovo je za klješta i onda je izvadio ceo zub, ušio i to je to, sad ovdje nemam šesticu gore levo, ali dobro, bože moj, kako su tvoji zubi, Ana? Šta? Super. Okej, drago mi je, hvala na pitanju, uživa bila. Čekić. Čekić, zašto sam rekao Čekić? Okej, dragi Deno, koga želite da prebacimo sada? Ajde da vidimo što ovaj Jasno želim. Dobar dan, Jasno, kako imaš pitanje za Tešće danas? Kada bi imao priliku da izbrišeš neku single player igricu iz svog pamćenja, da bi opet prelazio kao da nije ništa bilo, koja bi to igrica bila? Brate, a ova Jasno uvijek ima najkreativnija pitanja, šta je ovo? Kao da toliko je dobra igrica da želim da izbrišem iz sećanja da bih je opet igrao. Da, kao da nisi nikad prelazio. To je jako dobro pitanje. Koja igrica ostavila baš onako jak utisak na mene? Aj reću top 3 pa ću da izabremo njih. Znači, prva je Detroit Become Human, definitivno. Znači, plako sam ono na kraju igrica, tako da toliko je utisak ostavila na mene. Znaš da ne znam šta bih rekao, sem... Detroit Become Human, iskreno, to će mi biti odgovor. Detroit Become Human, iako je, znaš, nije najbolja single player igrica na svijetu, realno, imaš bolje sa boljim pričama, kao što su Last of Us, pomenite, da, ali ne znam iz kog razloga Detroit Become Human je ostavio ogroman utisak lično na mene, da bih volio opet da ga pređem, tako da, to je odgovor. Dobar, iskreno. Hvala, Jasno. Živa bila. Hvala, doviđenja.
Ok, sljedećeg ja biram. I ajde imamo šta hoće lik koji se zove Bob the Builder, ima mene na profilnoj. Dobar dan Bob the Builder, postavio sam pitanje Tešiću. Da moraš odabrati između ove tri stvari u životu, šta bi odabrao? Prvo, da imaš neograničeno ovoga novaca, da uvijek u džepu nosiš, znači račun je 20 eura, ti izvadiš 120 eura, da uvijek imaš osiguran novac u životu. Dobro. Od dva, da nađeš ono lijepu djevojku, sad nastaviš život s njom, zapostaviš YouTube da postane ti hobi i nađeš neki dobar, ono, normalan posao kao nešto u struci. I treće, da ostane živjet ovako kak sad živiš i da nastaviš život tako kak je sad. To je dobro pitanje, iskreno. A mislim da bi odabrao treću opciju, da radim ovo što radim i da se ništa ne mijenja. Zato što trenutno sam financijski osiguran. Znači nisam osiguran za narednih 50 godina, ali jesam za par. I ako nastavim da radim ovo što radim i na način na koji radim, bit ću i za 5-6 godina. Tako da... rekao bih da mi je odgovor broj 3, ali jako si dobro pitanje postavio, iskreno, baš je zanimljivo za razmišljanje. Znam, pa potroši totalno 7 minuta života za ovo pitanje. Hvala na pitanju, Bob the Builder. Okej, okay, Deno, sad ti biraš, koga ćemo prebacimo od ove... Ajde, nađu ovo, 300920. Aha, okej. Okay. JMBG napisala ovo ime. Dobar dan, Nađa, kako imaš pitanje za Tešće danas? Imam pitanje, pa vas pitan kako ste. Tvoje pitanje je kako sam? Da. Potrošila si jedno jedino pitanje. Super sam, iskreno, smora malo zbog zuba što mi je otišao iz vilice. A bože moj, super sam, kako si ti? Evo, dobro sam. E, drago mi je. Dobar dan, Noobmaster69, koje je tvoje dobar pitanje dan danas za Tešća? Malo je glupo pitanje, ali evo, voliš li povijest? I ako da, koje ti je onako omiljeno doba u povijesti? E, pa pošteno, zašto glupo pitanje? Mislim, ono, kreativno, iskreno, nisam čuo do sad. Iskreno, ja ne pratim ono kao istoriju i šta se predešavalo. Ne znam zašto, a kao u fazonu sam, treba se gleda budućnost, a ne prošlost. Dok, na primjer, samo jedna stvar bi mi bila interesantna kad bi imao vremena i kad bi mi to bio hobi da istražujem, a to je baš ono... kao ono doba od pre 1000-2000 godina, baš ono drevni ljudi kako su živeli i znaš ono kako nalazimo sad ruševine, ne znam, Lupić u Grčkoj ono ili gdje god, i kao ne znamo kako je to izgrađeno. E, takva istorija bi me zapravo zanimala. A ovo kao u prethodnih 100 godina, šta je bilo, o ratovima, o ko je šta zauzimao teritoriju, ko je šta rekao, ko je kako vladao, to me iskreno, nemam pojma, ne zanima. A čim si postavio ili postavila to pitanje, znači da tebe to zanima, da čujem koje doba te zanima. Rimsko doba, grčko doba, znači ono još i prije Krista, znači stari vijek i prije Krista doba. Isto tako prvi svjetski rat, drugi svjetski rat, ono, uglavnom općenita povijest me zanima. To je jako lepo, iskreno, jako lep hobi, jako lepo zanimanje. Ništa, hvala na pitanju, nadam se da si dobro i hvala i to. Hvala vama. Vama, izvini, jel ti to meni izašla iz poziva, izašao? Deno, je li ovo muško ili žensko? Mislim da je žensko. Nadam se da je zapravo rekla hvala vam zašto smo dvojicu poziva, ne da mi persira. Dobar dan, Aleksa. Možeš postaviti svoje pitanje Tešću. Kako si? Drugi po redu. Super sam, kako si ti? Pa onako, sutra idem, polomio sam prst pa da skinem zavoj. Jao, koji, na nozi ili na prstu? Ili na ruci? Na ruci. Kako si uspio polomiš prst? Pa branio sam na golu i šut na neku loptu i ja sam prst nabio. Jao, evo, Deno će da ljubi da prođe. Ok, hvala na pitanju, Aleksa. Dobar dan, Konane, postavi svoje pitanje Tešću. Koje ti je omiljeno jelo koje umeš sam da napraviš? Ne umem ništa sam da napravim. Šalim se. Omiljeno jelo koje umem sam da napravim. A da vidimo šta umem sam da napravim. Da i nudle ono, brate. Ne, iskreno. Piletina u nekom kari sosu. To mi je jako lepo i postalo zanimljivo u posljednje vrijeme da jedem. I to sam znaš da napraviš. Ne moramo sad ulazimo u specifične detalje. Konane, snimam klip, ne moraš da me prozivaš sad. Pa nije prozivka, nego čestitka. Čestitka što ne smiješ kuvač. Wow. Ok, aj sad ozbiljno, šta ja znam da napravim? Mnogo dobar kontent i klipove za vas. Pa nećeš to valjda da pojedeš. Pa... Neću, tačno. Znam tu piletinu sam da pravim, ali ne znam taj kari sos da napravim sam. Eto, može se tako reći. Jel se računa, Konane? Znači znam piletinu sam da napravim... Reći ćemo da se računa. Ali taj sos ne, ja sos samo prelijem. Pa dobro. Okej, računa se, hvala na pitanje. Šta ti voliš najviše da jedeš što sam napraviš? Sandvič. Pošteno.
To sam trebao da odgovorim. Hvala na odgovoru. Ajde, živ bio. Aj, pošto voliš mačke, ova, Meluga. Dobar dan, Meluga, postavi svoje pitanje, tešću danas. Dobar dan. Dobar dan. Dobar dan. Koji ti je cilj u životu? Pa, brate, ispunio sam svoj cilj u životu. Da radim ono što volim i da sam srećan. Tako da, za sad nemam neki dalje cilj. Imam cilj u ovom poslu da dođem do 300.000 subova na streaming kanalu Tešić Live na kome streamujem svaki dan. Do 100.000 subova i to je to. Nemam nešto dalje cilj. A milion će ima? Znaš šta je milion? Možda, možda, ako dođem do milion, možeš da se hvališ drugarima da me gledaš od 260.000 ili od pre. Pa, da li će me imati u video? Bićeš u video, brate moj. Hvala ti, ubav dan. Sve najbolje, brate moj. Makedonac je legenda. Okej, Deno, da li imaš neki savjet da kažeš za moje gledaoce? Najveći savjet koji vam mogu da dam je da pogledate još neki video od gospodina Tešća, te da lajkujete ovaj video i da se subscribe-ete na ovaj kanal i streamujem svaki dan na Tešć Live kanalu. A mi se vidimo u sljedećem klipu. Ćao!